Evo sad ću da dam ovde na početku, na kraju snimam. Dok sam snimala, ja sam se setila da nisam dala horoskop, baš kako izgleda horoskop mladog meseca, posle ovoga ćete čuti ovo što imam da kažem, ali znači mi imamo u 2 časa i samo da vidim, 2 časa i 24 minuta na teritoriji Beograda i Balkana i ovog regiona mlad mesec na 28 stepenu Riba, poznakova horoskopa na 12. stepenu Ribljem, Jarca, u prvoj astrološkoj kući suviše moćan, uticajan Pluton, jako naglašena druga astrološka kuća, novci i posla, Merkur, Mars, Sunce, Mesec, Neptun, Saturn, koliko je 6 planeta, seveni mesečev čvor. Ovo su tako velike pare u pitanju, ovo je tako neki veliki biznis u pitanju. Asteroid Vesta, asteroid Palada, svi se nešto bore za sva prava. Ali ribe su u pitanju, ne znate kome da verujete. Sve u svemu finansije i status na poslu mnogima je u prvom planu i pokušat će da to nekako tako regulišu da iz toga izvuku maksimum. Venera u 3. polju u Ovnu, u padu. Jedna onako vesela Venera, kvadrat Jupiter u 7. kući, moguće poznanstvo na nekom putu u inostranstvu sa osobom koja je onako simpatična, stabilna. Što se tiče 4. astrološke kuće horoskopa, pada u znak Bika, to je Uran. Znači, mnogi se pomeraju, sele, odlaze, razmišljaju o selidbi, da. I sad nemamo više tu, osim Jupitera u Raku, nosi 7. kuće, pa to je neki poveći novac preko nekog partnerskog odnosa ili braka. Nemamo više ni jednu planetu, imamo samo crni mesec Lilit u Strelcu. Sve se vrti oko inostranstva, oko para, novac koji može se zaradi u radu sa strancima. Jedan izuzetno jak horoskop po pitanju novca. Sad ćete čuti kako sam počela da snimam, ali ovo stavljam ipak na početak. Dnevni horoskop za 18. mart 2026. godine, ali ja ću se mnogo više osvrnuti na ono što sledi. Šta sledi? Pa sledi 19. marta, odmah u 2 sata i 24 minuta. Biće mlad mesec ovde na teritoriji Beograda, Balkana i ovog regiona. Ali evo malo uopšte o mladom mesecu. Nije sve jedno kada je mlad mesec. Kada je astrološki, mislim na dekade, da li u prvoj, srednjoj ili 3. dekadi, sada je na kraju 3. dekade Riba. Znači, faktički, mesec ulazi vrlo brzo nakon te faze mladog meseca, ulazi u znak Ovna. To je ono što je u stvari interesantno, jer on iz tog ribljeg karaktera, kako ovo smešno zvuči, iz ribljeg karaktera on prelazi u ovnovski. Ovo je jedna neverovatno interesantna kombinacija planeta. Sunce, Mesec, Neptun, Saturn. Sad, šta će to doneti? Oni tamo gruvaju kao blesavi. Ne znam šta da mislim više, ne mogu to globalno, da me pitaju kad će pa. Ja sam već pričala nešto u nekim videima. Ja mogu astrološki da ovde vam protumačim šta i zašto mislim. Jel Mars kad uđe u Ovna, pa ući će u Ovna, ali nekako se fokusiram na tih nekih poslednjih 5 dana aprila, kada Uran bude ušao u Blizanci, kada bude konjunkcija Venere i Urana, konkretno 24. 25. aprila. Mars u Ovnu sam po sebi doneće tu neku jako veliku energičnost. O tom potom, znači za sada, pa evo da se prvo vratim na današnji dan. Mislim, koja je razlika između današnjeg dana i mladog meseca koji će biti odmah, ja pričam za teritoriju Beograda i Balkana, jer će na nekim drugim destinacijama biti već u večernjim satima. Pa tamna faza meseca prelazi preko Riba,
i pravi dobar aspekt sa Uranom u toku današnjeg dana i sutra za vreme mladog meseca i Mars će biti u dobrom aspektu s Jupiterom, Venere i dalje u Ovnu u napetom aspektu s Jupiterom. Sve se vrti tu negde oko para, oko novca, ali evo ja ću odmah da krenem na mlad mesec. Evo ovo je vrhunac. Da krenem na mlad mesec. Kinezi mnogo polažu na mlad mesec, jer lunarna kineska godina i počinje na mlad mesec. Na prvi mlad mesec koji se pojavi posle prvog punog meseca u kalendarskoj godini. Sad ako ste ovo razumeli, ali mislim da niste. Zato vas izbunjujem. Dobro, postoji solarna kineska godina koja počinje uvijek 4. februara, ali ova lunarna je ovako, kao što sam rekla. Znači imamo prvo pun mesec u godini, pa onda kad se posle tog punog meseca pojavi mlad mesec, onda ide kineska lunarna godina koju oni više uvažavaju i zato može da počne negdje između otprilike 15. januara i 19. februara. To je taj period kada počinje lunarna kineska godina. Ali evo da vidimo malo i numerološki sutrašnji dan. Evo, dobro, ajde danas 1 i 8 su. 1 i 8 su 9, Sunce i Mars daju, pa zato oni gruvaju, daju 9. 9 može bude i nuklearna energija i plutonovsko, neptunovsko. To je i ucena i pretnja. U svakom slučaju 1 i 9 su 10 i na 10 dodamo 3 martovsku i dobijamo 4. 10 i 3 su 13, 1 i 3 su 4, znači mi imamo 4. Imamo 4 saturnovsku i na to, ajde ako dodamo i ovu godišnju jedinicu imamo tu manipulativnu 5. Šta da kažem, merkurovsku, a Merkur je slab u ribama, da, još uvek u retrogradnom hodu. Pa dobro, on je sad u stvari u tom nekom stacioniranom položaju kad samo što nije krenuo direktnim, ali još će on da ovde bude u ribama, tako da neće mnogo da promenim svoj karakter, nego evo da idemo na mlad mesec, kineski, bože što sam rastršena. Što se tiče kineskog elementa koji dominira mladim mesecom, to je dnevni znak zmaja. Zmaja i to vodenog zmaja. Nije to loš zmaj, pa vode i zemlje daju blato, ali uglavnom kada imamo ovčicu ili bivala, jer su oni dolina. Međutim, zmaj je planinski venac, pa sad voda, jaka voda, ne možemo ništa, ali u svakom slučaju imamo nepovoljan dan, zato što dnevni element jake vode gasi godišnju vatru. Tako da taj neki entuzijazam može da mesečni, mali metalni zeka, oni koji se bave nekim preduzetništvom, recimo, oni mogu da imaju koristi, mogu da imaju neku zaradu, ali većina mašta velikoj zaradi upravo zbog ove vode. Jaka voda, to je pacov, znači jaka voda, yang voda vlada pacovom. Pacovi su najopasniji kad je novac u pitanju i najviše, ne mogu kažem najviše vole novac, ali otprilike. A inače zmaj, najmoćniji znak, posebno kad je biznis u pitanju. I sad voda, mislim, za biznis je dobra, šta će ko s kim da se dogovara, zvanično previše tog yang elementa, ni to ne valja. Znači imamo vatrenog konja, originalnog konja koji je u zodijaku kineskom inače predstavljen elementom vatre i imamo znači element jake zemlje, to je osnovni element zmaja, a javlja se u obliku jake vode. Tako da to je haos. I to baš i nije dobro, ali evo da se vratimo na klasičnu astrologiju. Uglavnom smatra se da je mlad mesec pogodan za taj period, ne oko, nikako u oči mladog meseca, nego mlad mesec i sljedeća 2 dana, da su pogodni za početak nekog novog posla, ali naravno sve zavisi
u kakvim su aspektima, u kakvom je aspektu zapravo mesec, jer on odmakne od sunca i više nemamo konjunkcije, jer mlad mesec je konjunkcija sunca i meseca. U kakvim je aspektima mesec sa drugim planetama? Sada ovde je baš onako jedna rizična situacija. Mi ceo dan, evo, znači ja pričam iz Beograda, ali to se odnosi na druge destinacije, da li je kasno uveče ili sad odmah iza ponoći, faktički 19. Pa mogu da kažem ceo dan. 12,5 stepeni pređe mesec u toku dana, on će biti u konjunkciji sa Saturnom i Neptunom i ide ka Veneri. Jedan ovako baš dramatična planetarna konstrukcija u ovnu koji je pokretač događaja, sada ovnovi i ovnovska energija je malo ipak u padu. Mislim da su mnogi ovnovi zbunjeni zbog nekih okolnosti na koje nisu računali, treba im vremena da se snađu. Tako isto će se ponašati mlad mesec, ali evo da krenem. Da, ovaj specifičan mlad mesec jer je na kraju znak. Naprimjer, da je mlad mesec bio pre 2 nedelje, on bi bio na sredini riba i on bi dalje sljedeća 2 dana opet prelazio preko riba i mi bismo imali riblji mlad mesec. Dobro, malo se šalim, ali to je potpuno druga priča nego kad mlad mesec beži iz znaka u kome je. Znači, inspiracija, ribe su često inspirativne, inspiracija koju dobijemo svi mi, večeras, danas, sutra, pa i preko sutra, imaće ovnovski karakter, to jest marsovski. Potreba za akcijom. Šta je problem? Što je Mars u ribama. Vuče unazad, ka prošlosti, ka analizi možda prethodnih promašaja. Vuče taj Mars koji bi trebalo da je u ovnu ili tamo negde po zodijaku, ne, on je u ribama. On je u ribama, njega smotava. Ovaj Merkur, znači, ono što želite recimo danas 18. pa sutra 19. 20. kad sunce uđe u ovnu. Što želite da započnete, bilo da je biznis, bilo da je neka veza, neka saradnja, privatan projekat, šta god daje. Nemojte se previše vraćati u prošlost. Dobro, treba naravno rezimirati svoje greške, malo tu neka analiza može da padne. Ako se radi o sličnom projektu, ako ste svesni svojih grešaka, ali nikako u onoj meri da poljulja samopouzdanje. Vrlo jedna ovako rizična konstelacija, mada constellation, to vam je sazvežje, ali mi kažemo konstelacija planeta, zapravo Stelium. Znači imat ćemo 4 planete, mesec, sunce, ne, mesec će odmaći. Mesec će već doći u konjunkciju sa Venerom, pa imat ćemo 2, 4, 5 planeta u ovnu. To se baš ne dešava često. U svakom slučaju akcija, ali i Venera je u padu. Znači, postoji jako velika želja, to je mesec i to je Neptun. To je sanjarenje, nešto o čemu se sanjari, nešto što se mnogo želi. I onda šta sad? Šta sunce jako? Sunce kad bude ušlo u ovnu, ono će biti jako 20. Međutim, Venera je u padu u ovnu, to znači Venera nije staložena, nego je hirovita. Saturn nije saturnovski, dosledan, jak, principijelan. On je ugušen ovom konjunkcijom sa Neptunom. Potpuno zamagljen vid i sposobnost realnog rasuđivanja i zbog ovog Merkura u ribama. Otprilike, mnogi će biti rukovođeni samo onim što žele. Ponekad to da dobre rezultate. Iskreno rečeno, to nekad da dobre rezultate. Ko je spreman da rizikuje? Pa nek sledi svoje srce. Evo Merkur, Mars, Trigon, Jupiter. Pa dobro. Znači, mi imamo ovde finansijsku podršku od strane ovog Jupitera. Znači, sve oni koji hoće da krenu neku priču, a finansijski su stabilni, neka krenu.
Ja sam se lično uverila da mislim u sopstvenom životu, sopstvenom, kao da mogu u tuđem. Pa dobro, hoću da kažem, kada sam ja bila najuverenija da je to što želim autentično neki deo moje prirode, duše, potrebe, šta god je da sam to, ma ko god je bio protiv, pa nisi normalna, pa da si ti ovo, pa šta ti misliš, pa kako ti to zamišljaš. Ma mogli su da pričaju što god hoće. Ja sam uradila po svome, ali zato što sam znala da ću biti istrajna u tome što ja jednostavno imam potrebu da uradim. I dobro, ispalo je dobro, nije bitno šta je. Bila tu nekoliko takvih situacija gde su posle rekli, pazi stvarno, ama niko mi nije rekao bila si u pravu, nego su mi rekao, pa dobro, malo i srećne okolnosti, a ti moraš da proteraš svoje. Mnogo mi se sviđa to da proteraš svoje, ali kad vam mora bude strahovito jaka želja i strahovito jaka uverenost da ćete biti istinni na tom putu. Da li recimo ste u vezi sa nekim, devojka se zaljubila u nekog, ne znam, ima iza sebe 2 braka, 6 dece. Malo se šalim i tako neka varijanta, oni vodeće se udrže za njega. Pa da li si normalno ili obrnuto? On se recimo zaljubio u neku koju baš i ne bije neki glas. Jao, pa da li si pa šta ti misliš? Pa ona će ova. Ma nema, njih vuče to i gotovo. I na kraju krajeva svako nek lupa svojom glavom i nek plaća svoje greške i tako. Ali sad ovde nema mnogo plaćanja grešaka. Ovo mi se dopada što je Jupiter ovde zaštitnik ovog Merkura i Marsa. Naprimjer, pa šta? Iako pogrešite, izvući ćete se iz svega toga, upravo zato što je Venera tako bleskasta u tom ovnu, tako hirovita, tako netipična, ona će biti brza i vrlo brzo, recimo, ako dođe do neke finansijske, recimo, nekog finansijskog promašaja, on će da uleti u bika pa će da napravi seks ili dobar aspekt s Jupiterom, znači pojavit će se šansa, recimo, sad neću nikog da nagovaram da uleće u neke biznis varijante, pa me posle spominje u nekom negativnom kontekstu, ali mislim, ja mislim da je intuicija, ne samo intuicija, to je nešto sasvim drugo, nego taj poriv za nečim. Ta strahovito jaka želja da se uradi to nešto, da je to najjača ta sila i da ako čovjek to promaši i propusti, upravo slušajući druge, kajaće se. Mislim da uvijek bolje uraditi nešto pa se kajati. Onda nema ni kajanje. On kaže, pa dobro, pa šta? Pa šta je ako je to nešto propalo, šta god daje? Da li je emotivni život, da li je, pa sad u emotivnom se malo više plaća cena, da li je posao, šta god daje, ali kad čovjek uradi pa ne klupi svojom glavom, nego ne uraditi i uvijek se pitati šta bi bilo da sam to i to. Ja to nisam htjela sebi da dopustim, da se pitam šta i kažem vam, a ima mnogo ljudi koji tako razmišljaju, jao, ja bi tako htjela, jao, pa uradite tako kako biste htjeli. To su obično one situacije kada vas malo ko podržava, kada malo ko kaže pa da, obično je to kontra, jer obično je to nešto totalno očekivano, čak i za najbliže, ali dobro. Sad, pošto su u pitanju ribe, to može bude neki umetnički projekat, neka emotivna situacija, može bude odlazak iz zemlje, jer je Jupiter u pitanju u raku. Znači, može bude, idem da živim, ne znam, u Australiji. Gledam jer preko okeanske zemlje su riblje karaktera. Na primer, ili umetnički, naučnički, nije mi ovo baš nešto sport. Iskreno rečeno, nema tu šta da se rizikuje ili si sposoban ili nisi. Ne, ove umetnost ili nauka i može bude neki privatan projekat. Pa dobro, počnite pa ćete da vidite. Znači, jeste vreme da se ovaj Saturn malo potpomogne, jer on je totalno sluđen. Ono što je Saturnovska energija prava, autentična osobina, kvalitet, istrajnost, skromnost. Pa ovde da li je ovde čak preterana neka skromnost, smotanost. Ja bih rekla šta se smota ovaj Saturn ovde na početku.
Ovna, ali vidite ovo sve što se dešava u svetu, to je sve ovo. Oni nemaju pojma šta rade. Pa dobro, ovi koji gruvaju, to je jedan strahovit bes. Vidite kako može Mars u ribama da donese osvetoljubivost za sve ranije patnje. Tako da ja mislim da je ovo u stvari obračun na svetskom nivou svih onih koji nose u sebi, eto tako, neku želju za osvetom, za neku patnju koja je nekada priređena. To može bude i na ličnom planu, mada mislim, to stvarno je jako mnogo donosi štete, pa i onom ko se sveti, onom ko je žrtva osveta, ali sad neću filozofirati. Evo, krećemo od ovna. Ovan će da bude malo ipak uplašen sa ovim mladim mesecem ili na kraju riba i u suštini vrlo brzo će da uđe u fazu optimizma i da kaže šta je tu je, ali podriva njegovu sigurnost ovaj Mars u ribama. Nije to više onaj Ovan koji je bio, bit će uskoro, kad mu leti Mars u njegov znak, onda će da se razgoropadim. Sada šta još? Pa ništa, neka Ovan radi ono što on hoće. Mislim da je za njega najbolji neki privatan projekat. Neka, šta je ovo? Nije edukacija u klasičnom smislu, ali nešto što voli da radi, neka se tome posveti. A neki ovnovi su u tajnoj vezi. To mi je vrlo onako ovde čudno. Tajne veze za koju svi znaju. Pa sad da li je tajna veza, ali ima tu kod ovna mnogo toga čudnog, ali on se nešto mnogo i ne uzbuđuje. Što se tiče bika, mnogo priča, mnogo filozofira, mnogo se bavi društvenim događajima, mnogo se nervira. Mnogo se nervira, pokušava nešto da, pa šta pokušava, ne može ništa bik. Venera mu u 12. kući u ovnu, to nešto što želi da započne, da uradi, to mora vrlo da bude precizno razrađeno uz podršku nekih starih osoba, mora bik da apsolutno bude realan i trezven, da ne bude u ovoj fazi neke euforije, nego da hladnokrvno donosi odluke. Što se tiče blizanaca, evo blizanci, imaju toliko nekih ideja raznih, međutim oni se dvoume između recimo nekog biznisa sa rođacima ili sa jako bliskim osobama, sa onim osobama koje smatraju maltene da su kao rođaci, pa bliske osobe, možda i saradnici, ali blizanci imaju nekoliko ideja, pa ne mogu da se odluče koju, šta. Oni misle mogu sve, a ne mogu sve. Njima procuri vreme. Inače, Saturn koji je sada slab donosi neku vrstu neorganizovanosti, nemanje osjećaja za vreme, konjunkcija s Neptunom, a i Merkur u ribama onako potpuno opušten, ali opet Mars u ribama u 10. polju. Pa ja mislim da nije moment za akciju. Nije moment za akciju, neka i dalje blizanci razmišljaju. Ili ako imaju neki projekat koji nije tako vidljiv, nešto pišu, nešto stvaraju, šta god daje. Ovo je dobro recimo za kompozitore, za pisce, tako neke freelancere. Ok, neće onda nešto naročito biti ni podstaknuti, niti ugroženi ovim mladim mesecom, čak dobar aspekt sa Uranom može da im pogoduje. I šta sad rakovi, junski rakovi. Junski rakovi dobiju ideju, da će sprovesti u delo, to ne znam. Pa hoće, ali raku je potreban neko. Raku je uvek potreban oslonac. Mada je rak jači nego što izgleda, mislim, pa i ne izgleda, ne znam kako slabašno. Mislim da je većina rakova negdje na svom terenu već se ustoličila u okviru posla kojim se bavi. Ne vidim baš neke naročite promjene, ali postoji ta neka želja zbog ove Venere u ovnu. 10. polje možda se proširi saradnja, da se unaprede poslovi, neka simpatija na poslu, neka romansa negdje na putu, sve je to moguće. Evo nas do lava.
Lav sa ovakvim ribama, Bože me sačuvaj. Šta lav radi? Ja ne znam. Da li on zna šta radi? Osim što troši pare. Kao nešto priča o nekom ulaganju, nekom biznisu, on će ovo, on će ono. Pa možda i hoće. Ako se okrene ka nemačkom jezičkom području i prepusti, na primjer, vođstvo nekoj ženskoj osobi, ma kog pola da je lav, neka vaga, neki bik, neki ovan, neki strelac, treba da budu konsultanti jednom lavu, jer on je. Da lavovi umeju da budu tako detinjasto, neorganizovani i zato i ne treba da donosi neku odluku. Neka ispričaju šta žele, neki iznesu svoj plan, ali neka drugi budu organizatori, a on će tu nešto da i radi po nešto, ali ne bih mu dala baš sad da on bude vođa projekta. Što se tiče ljubavi, pa ima ovdje ljubomore i koketovanje i nekako je sad u nekoj fazi sluđenosti. I dolazimo do device. Da, devica će voditi ozbiljne razgovore. Sad već nešto o čemu je razmišljala ulazi u jednu finalnu fazu ako se oslanja na ovna, na škorpiju, na ribe, na blizance, na drugu devicu. Ma devica je apsolutno razradila tu neku svoju ideju i ona će to da gura. I tu će ona imati uspeha. Sad već zna šta hoće. I jedan rak isto može da bude od koristi. Jedan mlad mesec za devicu. Nisam rekla da u ovom horoskopu, pa da, pozna horoskopa je u Jarcu. Pozna horoskopa je u Jarcu. Dobro, sad ću to da nastavim možda na početku, pa ću da vam stavim, da, ja sam se raspričala, nisam stavila na početak. Dobro. Sad ovako, dolazimo do vage. Vaga pravi dil sa strancima. Vaga pravi dil sa strancima, vaga se dogovara, vaga pregovara, ali mislim da se ne osjeća fizički najbolje ili je nervni sistem poljuljen. Iz nekih razloga je vaga zapustila, mislim, možda svoje zdravlje, svoje nerve, svoje strpljenje, nema baš mnogo živaca ni za koga i verovatno će, potražit će nečiju pomoć. Ne može ona sama da izgura taj neki posao koji je zamislila, ali dobro, sama je sebi stvorila gomilu obaveza. Ljubavni život, pa neko novo poznanstvo, ali ja bi se baš zapitala ko je ta osoba. I suviše 12. polje u odnosu na ovna. Naglašeno, neka se malo raspita, može bude fascinirana nekom osobom. To može bude i poslovni partner koji tako. Baron Minhausena u stvari pitanje šta će tu biti i kakva je njegova prošlost. Dolazimo do škorpije. Škorpija je prilično sentimentalna. Ne znam šta da misli. Dakle, nekako je, hoće svima da ugodi, a hoće i sebe da poštedi. Ima jako veliku potrebu za kvalitetnim ljubavnim životom. Može to i da se nekako dogodi ako je škorpija slobodna, ako je škorpija u vezi. Čudilo bi me da nije u uspešnoj vezi, da nije u uspešnom braku. U tom slučaju, u svakom slučaju, radi se o osobi koja je kreativna, koja je dobrog materijalnog stanja, koja planira bude dobrog materijalnog stanja, koja pomaže škorpiju. Škorpija možda planira neki put. Strelac, ima mnogo ovde nekih priča, kuća, posla, da ima privatan posao, planira strelac neki veoma ozbiljan projekat, ali atmosfera u domu je naporna, iscrpljujuća. Možda je strelac sklon fizičkim povredama, treba da pripazi na zglobove, na noge, na stopala. I pa rasprave bilo sa starim članovima porodice,
bilo tako sa nekim osobama sa kojima bi volila da je u harmoničnim odnosima, ali baš nije. Međutim, ovaj mlad mesec može da donese neku promenu nabolje. Što se tiče Jarca, on ima mnogo planova, pa nervira se možda više nego što bi trebalo oko nekih pitanja koja nisu tako lako rešiva, jer je on previše uviđavan i previše priča, a s reči ne prelazi na dela, ne vredi da nikome pretite ako to ne ispunite. Znači, ima on mnogo toga što treba da uradi i pravi plan kako da to sve pojednostavi. I evo nas do Vodolije koja je baš okupirana nekim grandioznim projektom. Još šta je ovo? Tu neki saradnici moćni, uticajni, vrše uticaj na Vodoliju. Ona ima neke izdatke i zna zašto plaća i ne zna. Upetljala se. Ja mislim u poslove koji su dosta zahtevni. Ali ako to sve uspe, onda će to biti finansijski zaista bum. Što se tiče ribe su neangažovanije. Imaju opet neku ideju, opet u vezi sa nekim projektom. Nekako okupljaju oko sebe neku ekipu koja i odana i nije odana. Ali u pitanju su i neke velike pare. Zbog čega neće Vodolija odustati, ribe neće odustati. Tako da će najverovatnije da budu izuzetno angažovane. Ovaj mlad mesec njih podstiče da budu veoma uporne i preduzimljive.